kažem ime i prezime i onda jaj, pozdravi tatu. Danas svako može biti lep. Lep, zgodan, sređen, ali onog trenutka kada ljudi kod vas vide i inteligenciju i obrazovanje, tada zaista imate šansu i tada zaista možete mnogo toga da uradite, da se dokažete i da pokažete ljudima koliko zapravo vredite. Dovoljno je da Dragana Đajić, ćerka naše fudbalske legende, objavi fotku na nekoj društvenoj mreži, pa da ista završi u medijima. Uprkos tome što je u centru pažnje zbog svog izgleda, ona je posvećena studijama, nedavno je završila master u Monaku i radila na organizaciji Formule 1, dok joj je manekenstvo samo hobi. Moram da podvučem da se ja manekenstvom bavim i počela sam da se bavim iz hobija. Kao devojčica od 16 godina, 15-16 godina, počela sam da se slikam, da radim revije. Prvo sam počela u Srbiji, zatim sam nastavila u Parizu. Nastavila sam time da se bavim jer mi je lepo i volim, ali to nije nešto što će ostati moj posao, čime ću se baviti do kraja života. Ponekad joj nije prijatno kada vidi svoju fotografiju u nekim novinama. Nisam jedina koja skiduje slike. Zasmeta mi nekad jer naslov ili oni protumače sliku na pogrešan način. Ružno protumače sliku. Ranije mi je to malo i smetalo, bilo mi je ružno, ali sam shvatila da ja ne mogu da pobegnem od toga. Shvatila sam da ne mogu da promenim ništa. Ja sigurno ne nameravam da nestanem zato što je neko objavio moju fotku sa ružnim nekim natpisom. Navikla sam već na to, oguglala sam, što bi rekli, sad mi više ne smeta ništa. Neki veruju da je za njen izgled zaslužna estetska hirurgija, ali Dragana tvrdi da nije radila nikakve zahvate. Presmešno mi je da uopšte pričam o tome da sam sa 23 godine ne znam šta radila na sebi. To mi je prvo, jako mi je ružna tema, bez veze mi je. Nikad to nisam komentarisala, niti mi je vredno komentarisanje bilo kakvog. Iako bi mnogi očekivali da joj je tata pomogao u građenju manekenske karijere, Dragana nam je otkrila da joj se dešavalo da je upravo zbog njega odbiju na kastinzima. Vi kada ovde imate poznatije prezime ili ako ste dete poznatih roditelja, a niste sami u prostoriji sa nekim ko želi da vas angažuje, prosto i prema ljudima koji su oko vas, prema tim manekenkama, oni se verovatno i ti kreatori negde osjećaju malo glupo ili čudno ili ne znam, eto, nisam ulazila u to, da li baš vas da izaberu, da ovaj neko ne pomisli ovo ili da ovaj ne pomisli ono, i onda je to je bila prepreka i tu se stvarao problem. Draganu to ne pogađa jer se uskoro vraća u Monako kako bi nastavila da radi na organizaciji velikih događaja. Za Mondo TV, Marija Atanasković.